Slobodan Boda Ninković. Bilo bi zanimljivo da smo trojica Nemanja, ali nismo. Pa da vas ne bismo pitali za omiljenu dečiju emisiju, objasnite nam ko je Čika Keka i kakve avanture ima. Čika Keka je jedan stari, prastari, ali duhom veoma mladi panonski mornar koji troši svoje vreme ovde na zemlji u nadi da će uspeti da vrati Panonsko more. On pamti vreme kada je ovde bilo Panonsko more, kada je on brodio po njemu, imao razne avanture, a sada hoda po Panonskom dnu, koje takođe ima razne čarobne stvari. Obilazi najveće Panonsko ostrvo, Frušku goru, koja takođe krije mnoge zanimljive stvari i tajne. Tako da je Čika Keka jedan, kako bih rekao, veoma naizgled namćorasti Čika, vrlo znatiželjan i pre svega raspoložen da se druži sa decom. Pogledajmo sada insert. Zdravo, drugari, zdravo. Ja sam Čika Keka. Da li me se sjećate? Kako se ne sjećate? Verovatno se ne sjećate zato što se do sada nikad nismo upoznali. Ne, možda se nismo ni videli, a ni čuli. Mada je najverovatnije da je zato što se nikada u životu nismo sreli. A jeste. Događaju se razna čudesa na ovome svetu, pa tako nije nemoguće da postoji neko kome čak nije ni video, ali vrlo je malo takvih, ali dobro. Ja sam Čika Keka, čuveni Čika Keka, da. Ja sam panonski mornar. Doduše, ja sam mornar bez Panonskog mora i Panonskog broda, ali ja sam vam još dok je postojalo Panonsko more plovio ovim divnim prostorima. Ja već vidim da će Čika Keka biti moja uspomena iz detinjstva. Ali prvo moraš da odrasteš. U čemu ova serija autentična i zašto bi trebalo da je vidi što veći broj dece? Pa autentično je pre svega zbog Čika Saleta koji je to pisao. A on je jedan ljuti, krupni, ali dobroćudni Sremac. Zaista, Salet to majstorski napisao i meni je prosto bilo uživancija da to da se igram s tim, jer ja sam više puta to naglašavao, ja sam imao sreće da počnem u pozorištu, svoj profesionalni život u pozorištu za decu Boško Buha. I tamo u stvari saznao da je osnovni moto mog bavljanja to što ja volim da se igram. Daj mi mogućnost, a Sale je napisao takav tekst koji mi je omogućio da se ne malo puta čak i pretera možda u igri, ali posle su li tu u montažu ošišali. Ali ja sam uživao. Kažem, jeste naporno, ali je bilo mnogo slatko. Koristili se rekvizite, priča se i peva. Može li biti i zabavno i edukativno u isto vreme? Pa ovo sve jeste jedna, kako bih rekao, slatka oblanda koja ima, svaka epizoda ima svoju poruku. Najviše ima poruka o drugarstvu pre svega, o neophodnosti prijateljstva, druženja, o ljubavi normalno, pa i o rešavanju nekih onih strahova. Kad si mali, izvinjavam se, onda to kroz igru može najbolje da se objasni i da se u stvari shvati da strah uopšte nije strašan, već ga samo treba upoznati. Hvala što ste bili gost naše emisije. Hvala na pozivu. Mnogo zdravlja pre svega da bi svi zdravi gledali Čika Keku i uživali u životu.